Veliki pozdrav svima, jeste spremni za jednu brzu jutarnju kafu za par razmišljanja i ovoga jutra? Ima jedna zanimljiva stvar koju vidim u posljednjih dana i želim o tome da pričam ovako sa vama, prosto da prodiskutujemo i na ovu temu, da pogledamo zašto je to tako, kako možemo to promijeniti, da li možemo to zapravo promijeniti. Da, današnja tema, odnosno tema na koju želim da pričam jeste a šta je tvoj džoker, a koji je tvoj džoker? Kada krenemo da rastemo i razvijemo se, odnosno krenemo da preuzimamo naš život i preuzmemo naš život u naše ruke, veoma često vidim to da još uvek tražimo onog džokera, još uvek tražimo ono nešto samo da ne bi 100% preuzeli odgovornost u svoje ruke. Da, ja bi to mogla ili ja bi to uradila, a da nisam imala tog šefa ili da nemam tog šefa upravo sada na radnom mestu. Ja bi bila mnogo uspešnija da sam tada upisala fakultet. Ja bi odradila puno toga da me tada nisu povredili, da tada nisam skrenula desno nego sam skrenula levo. Koji je vaš džoker? Koji je vaš izgovor koji koristite da stojite tu gdje jeste u mestu ili da rastete, razvijate se na neki spori način ili da onako polako, baš polako? Zašto sprečavate sebe da zaista preuzmete sebe u svoje ruke i da u potpunosti budete odgovorni za sve ono što vam se dešava? Da, odgovornost, to onako zvuči jako, jako strašno, veoma često moji klijenti mi to kažu, Nora, ako ću ja biti odgovorna za ceo moj život, to će onako biti strašno, ali imam dobru vez za vas, ako ste vi odgovorni za svoj život, svaku situaciju u kojoj se trenutno nalazite, vi možete da je promijenite. Da, baš ti koji si doveo sebe u tu situaciju, nije vas ovu situaciju doveo ni šef, ni partner, ni porodica, ni neka situacija koja vam se desila negdje u prošlosti, nego vi sami sebe. Svi ti ljudi koji su se tu pojavili oko vas su vam samo pomogli da dođete tamo gdje ste vi zaista željeli da krenete. Oni su vam samo bili tu, sreli ste ih usput na putu. Šta ako to zaista jeste tako? Šta ako situaciju koju ste vi u ovom trenutku sada, vi ste sami sebe doveli u tu priču? To vam se onda već ne sviđa toliko i znam, razumem vas, nije se sviđalo ni meni. Poslednje što sam htjela da čujem je da sam ja odgovorna za sve stvari koje mi se dešavaju, da sam ja odgovorna što sam tada bila u depresiji, što nisam prošla na fakultetu kao što sam željela, što nisam krenula da radim ono što sam željela tada u tom trenutku, ali ja sam bila odgovorna za to. I ako ja znam da sam ja odgovorna, ja to mogu i da promenim. Koji je tvoj džoker koji koristiš da stojiš u mestu, da stojiš u svojoj zoni komfora? I sigurna sam da ćete se sjetiti neke stvari, situacije, osobe koja vam je džoker i koju koristite da bi bili tu gdje jeste. Recimo ono sa čime možete da se igrate, što je fenomenalna vežba i kad onako primetim kod sebe da odlažem neke stvari, posmatrajte jedan dan kod sebe. Koji je najčešći izgovor koji koristite da to nešto ne bi odradili? Da, ja to želim, ali... I onda ređam. Ok, koji izgovor najčešće koristim? Hajde da vidim šta mogu da učinim po tom pitanju da više taj izgovor ne bi imala. Ili hajde da pogledam zašto mi taj džoker u ovom trenutku služi. Za šta mi služi što imam takvog šefa? Za šta mi služi što koristim tu situaciju što nisam upisala recimo fakultet, što imam partnera kakvog imam? Za šta mi to služi? Postavite to onako pitanje, to onako zna da dovede do veoma zabavnih i zanimljivih odgovora, ali kada dođete do tih odgovora, onda imate priliku i da radite na tome. Neko kaže strah od odgovornosti veoma često, ili idemo onda u drugu krajnost, ili prebacimo odgovornost na druge ljude, znači nisam ja odgovorna što je moj život ovakav kakav jeste, nego su svi oni redom, ili taj moj džoker koji onako držim i ne puštam ga, čisto onako da imam jedan džoker u rukama, kada mi zatreba da ga mogu da ga iskoristim. I onda ide jedna druga krajnost koja preuzimam svu odgovornost ovog sveta na sebe i svačiju odgovornost ću ja da nosim i ja sam odgovorna za svačiji život. Ja sam odgovorna za život mog partnera, moje porodice, mog okruženja, ma svaku živu odgovornost preuzimam. I onda osjećam kako me bole ramena, kako mi nije okej, nešto se osjećam čudno ovih dana. Da, naravno, ja sam preuzela i tuđu odgovornost koja mi nije moja.
Ako je to situacija kod vas, ako se prepoznajete u tome zašto vam to služi, za šta vam služi, ako preuzimate i preveliku odgovornost za sebe, postavite sebi to pitanje. I znam, moji klijenti mi kada pričamo na ovaj način i kada radimo tretmane Theta Healing, najčešće mi kažu, Nora, ali meni to ničemu ne služi. Ok, ako ti ničemu ne služi, zašto to radiš? Ako baš ničemu ne služi i nema nikakvih stvari koje ti to donosi, zašto to sebi radiš? Obratite pažnju kakav odgovor onda dolazi nakon toga. Vi kod sebe, svako za sebe. Kada sam sa klijentima, to onda možemo da ispratimo, dođemo do zapravo korenskih stvari, zašto to radimo i koji je to obrazac koji nam zapravo dovodi do toga da ću ja reagovati na taj način, ali obratite pažnju na to. Koji je taj džoker koji imate u rukama, koji vam služi da budete tu gde jeste? I šta ako postignete sve ono što želite u svom životu? Šta ako izgradite takvu bajku oko sebe da ćete uživati u svakom trenutku i bit ćete srećni u svakom trenutku? Aha, možda će mi biti dosadno, možda će prestati uzbuđenje u mom životu. Samo odgovorite i obratite pažnju do kakvih odgovora zapravo dolazite i na ovaj način. Ok, hvala Zoko, to nisam još skontala, zarad sigurnosti sam ovako jer su me već gledali naopačke. Zato sam ostavila ovako da me vi vidite onako kako valja da ne budem nikome naopačke. Hvala, hvala, hvala na ovoj informaciji. Tako da, neka onda možda današnji jedan od zadataka bude da obratite pažnju šta ili koga koristite kao džokera da bi uradili nešto u svom životu, da bi se pokrenuli od tačke u kojoj jeste. Obratite pažnju koji su vaši najčešći izgovori po tom pitanju. To je onako jedna jako zabavna i zanimljiva vežba i svašta nešto spoznate i naučite u sebi. Neka danas bude dan za to. I prosto posle ćemo pričati do čega smo došli, kako na koji način to možemo da promenimo. Da, to onako neka bude poruka današnjeg dana, neka bude zadatak današnjeg dana. Dobijam jako puno zanimljivih tema za vas, o čemu da pričam ovako u par minuta, čisto onako da damo možda neku smernicu da usmerimo sami sebe za nešto. Pa onako želim da izglasamo šta će biti tema našeg narednog live-a, ovakvog brzinskog uključenja. Jedna tema koju dosta vas pisalo i mislim da je zabavna i zanimljiva tema, jeste motivacija. Kako sami sebe da motivišemo? Da li možemo da budemo motivisani konstantno na identičan način. Znači, svi vi želite da naredna jutarnja kafa bude vezana za to, upišite slovo A. Druga tema na koju sam mislila jeste kritika, ali ne kritika koju dobijamo spolja, nego ona kritika koja se tu dešava u glavi, kako na koji način to promeniti, kako na koji način da prestanemo da budemo toliko strogi prema sebi. Ako želite da to bude naredna tema, onda upišite B, znači slovo B. Računaću koja tema je pobedila, pa ćemo o tome pričati naredni put. Znači, pod broj A je motivacija, kako sebe motivisati, da li možemo da budemo motivisani svaki put identično, i B je kritika, ali ona naša neka unutrašnja kritika i kako to da promenimo. Ne, nije ovo je Facebook kafica. Jutarnje kafe uživo kreće naredne nedelje. Ove nedelje se još družimo i kroz izazov, postavite pravilno svoje ciljeve, pa ako niste, možete i tu da se pridružite. Danas je već drugi dan i to je isto onako zabavno, zanimljivo, kreativno i hvala vam puno i tu na povratnim informacijama koje dobijemo od vas. Hvala vam puno što ste bili tu. Koji je vaš džoker? Za šta vam taj džoker služi? Koji su najčešći izgovori koji koristite da bi stajali u mestu, da ne bi dostigli ono što zaista vi želite? Ko vam služi kao izgovor ili šta vam služi kao izgovor? Razmišljajte o tome danas, verujem da će vam to i te kako služiti. Uživajte, a vidimo se onda uskoro sa nekom temom koja bude pobednik ovoga jutra. Uživajte i magičan dan želim svima. Pozdrav!